Šta reći posle ovakve utakmice? Pa dobro, pokazali smo karakter posle 10 utakmica, konačno smo napravili nešto, da kažemo, veliku stvar u jednoj običnoj utakmici koja je samo jedan mnogo derbija koji ćemo igrati cijeli sezone i svako neka stvarno bilo je igrali, pucali smo i sve poručja, verujte. I na kraju utakmice to je donelo pobjed, tako da idemo dalje, čeka nas, imamo dan odmora, da se odmorimo malo, provedemo vreme sa porodicama i posle toga trening i priprema za Zvezdu, da je još važnije da se svako sljedeća naravno da nastavi tako je bolje. Da li želite ekipa iz Zvezda imala ovih 10 godina? Pa ja sam iskreno, što se mene tiče, ne znam da li bilo panike, ja sam bio smiren, onako, ovo je ljudi utakmica, tako da sve je moguće igra se 16 minuta, mi naše prednosti imaju, prednosti smo to sprečavali u četvrtini. Aleksa, 4 poena do posljednje četvrtine i onda sve smo vidjeli. Šta se desilo? Šta ti bilo? Morao sam da preuzem odgovornost. Osjećao sam se da mi ekipa veruje, da mi publika veruje i normalno je da neću nikada bežati u životu od odgovornosti, tako da to sam ja. I vidjeli smo gestikulaciju i publiku, kako si reagovao na publiku u posljednje četvrtine? Pa hvala im, nose nas u dobru i zlu, stvarno nas nose sve 40 minuta i uvek će biti tu. Ovo je za tebe, Aleksa! Aleksa, koliko su ti imaš oni momak koji obeležio prethodno deceniju i kusur evropskih prvaka? A dobro, mislim, zanimljivo, on je moj saigrač sa reprezentacije i uvek se šalimo, uvek se zezamo, tako da je bilo i ovog puta. Aleksa, koliko ti je dobra igra u reprezentaciji pomogla da ovako imaš samopouzdanje za ovakvu partiju? Niste mali, vidite sve. Šta mi Željko rekao u polovremenu, što se poradi sa 17-2 delova da će polovreme imati prednost, a onda je to težno? Tu sam ja užasno, malte ne sam vratio Zvezdu u utakmicu sam, loš odluke u napadu, malo loši pristup odbrani, koji su pogodili te šuteve, međutim nisam Partizan da se nađe neku ekstra motivaciju, ekstra energiju da je pobedili smo. Šta očekuješ? A još težu utakmicu i mnogo veću nego ovo što je. Hvala.